Pozdrav, bolji sestri, ja sam Saski, bavim se izradom grafita i murala nešto preko 3 godine, tako da ako vam kojim slučajem trebaju grafiti ili murali ili bilo šta što ima veze sa crtanjem, pišite mi obavezno na e-mailu koji je u opisu videa ili na Instagram profilu Saski Art 1. Dobrodošli u moj novi video. Kao što ste mogli vidjeti po naslovu klipa, danas crtam našeg poznatog srpskog pisca Đuru Jakšića. To mesto gdje crtam grafit je namenjeno za neku vrstu slavlja, za neki vid proslava. Baš je lepo mesto, sada imate priliku i vidjeti samo mesto. Ima dosta starih slika iz Jagodine, oduševio sam se kad sam vidio ceo objekat, tako da veoma mi je drago što ću tu crtati mural i još par nekih tekstića, sve ćete vidjeti. Ostanite obavezno do kraja klipa i da ne dužim previše video, vidimo se u tom prvom objektu. Ovdje se radi mural Đura Jakšića, ovdje će biti tekstovi, 1, 2, ovdje treći i ovdje četvrti, tako da idem sad da trakom obeležim gdje šta kako i krećem polako sa radom. Kako ću da padnem u ta grad, koja kota, braće? Ju! Ule, ne vidi se ništa skoro ova traka, to što je slična boja kao zid. Jao, ubit će se majke. Prvo što ću uraditi to je da postavim koordinate za sam mural. Često me ljudi pitaju što postavljam ove koordinate. Te koordinate mi dosta olakšavaju sam početak rada. Preko njih tačno vidim gdje je toj osobi koju crtam nos, usta, oči, lice i tako dalje, tako da preko toga rad ispadne perfektno. Ništa, krećemo polako sa postavkom same skice. Sada slikam sam zid i stavljam tu sliku koju crtam preko koordinata. Možete da vidite, odradio sam prve linije, tako da sad se bacam polako na bojanje samoga rada. Vidi bajo što je doručak, sine. Kuk kao hleb, 3 jaja i pršuta neko. Ali ja dušu, beba to. Pauzica for breakfast. Perfekcija, bajo. Završio sve što se tiče crne boje, sada su mi ostale samo ove stvari sa žutom bojom da ispravim i to je to. Prelazimo polako na tekst. Nema, kod mene mora da uvijek ima neki problemčić. Znači, sad je problem što je ova žuta toliko retka i da neću moći da prekrijem ništa od ovoga. Moći ću, ali iz 15. ruke. Ne, mora uvijek nešto kod mene da fali, da se sjebe, razumeš, i ono mora da ispravlja, mislim. To će mi uzeti još sat i nešto vremena rada. A je pitanje kako će ispasti sve ovo. Ču plaćem bate majke mi buredno. Neverica bate. Ova žuta nisam vidio redu. Ko voda. Katabaza. Znate ko nam stigao? Deste bre drugari bre.
Aca farmacija, ba jo. To ići što radi? Ništa, malo sam prošetao do drugara Save da vidim šta radi, kako ide posao i tako je, to. Ništa, tu je Cojđe došao da mi malo pomogne. Pa da pitam njega šta da radim za ovu sivu koja je katastrofalna. Da vidim. Znači ovu žutu, ne sivu. Neće da pokrije. Neće pokrije, što radim, brate. A ti je razavidio farbu? Nisam ja, takva je bila farba. Znači prodali ti neki šljam? Ne, ne, to je farba od ovog čoveka ovde, razumeš? Aha. I kaže ti meni šta da radim ja sad, brate. Pa znači da je razreće da mnogo treba da dosipeš još farbu. A nema, brate, to je to, samo ima ovo. Ovo, brate. Pogledaj kako pokriva tebe. A, to mora se pređe više puta. Mnogo puta. A. I brate, šta radim ja sad, kaže, pa više puta je da pređeš. To vam. To. Propast, ništa imamo da pređemo više puta. To je to. Šta sam uradio, Bajo? A? Pogrešili ste. Pogrešili ste. Javan, malen štuta. Jevi ga, greške se dešavaju najboljima. Evo, upravo smo završili sve. Šta se sve dođela, Baj? Jel imaš da kažeš nešto? Imam da kažem da je moj drugar Savo odradio ekstra mural. Đuru Jakšića i... A ko je Đuru Jakšić? Đuru Jakšić je naš pesnik čuveni, tako da ovo je ispalo ekstra i super, zapratite nas i subscribe-ujte. I braći sestri, došli smo do kraja ovog videa, obavezno me zapratite na Instagramu saskiart1. Ljubi vas, brati, ajmo da što prestignemo do 1000 subscribera, samo što da vam kažem, hvala svima što ste gledali video, uživajte u kadrovima. Ovo kad se sve bude sredilo, beži treće, kad se ovo tamo bude stavilo, kad se budu stavile slike koje su bile ovde, to će da izgleda bomba. Te slike su, ove čini mi se fali još dve, tri slike, evo su vamo. Tako da to kad se bude ovde poređalo i kad se ovo bude stavilo tu, to će biti ekstra slika, kao što možete da vidite. Ja mogu rešiti što to. I ovdje imamo simbole stare Jagodine. To su simboli stare Jagodine. I naravno čiča. Čiča. Naši čičici. Čičici naši. Evo ga da još jedno vidite ceo rad. Vlasnik je naravno zadovoljan. Nadam se da ste vi uživali u ovom videu. Bacite like, bacite subscribe. Ljubim vas, brat Saski. Vidimo se u nekom narednom videu. Šta se kaže za kraj? Pozdravljava sad sa farmacija. I Saski. Aj, ćao.